Jako malo namirnica imam danas, 8 grama suvog kvasca ili pola kockice oko 30 grama svežeg i dodat ću 1 kašičicu šećera. Ovdje imam 250 ml mlake vode, malo brašna od ukupne količine 450 grama i ovdje ću da dodam 120 grama otopljenog putera, a može naravno i domaće masti. Ja sam ranije kao dijete koristila domaću mast, tako da je još lepši ovaj recept, tako da možete i mast da stavite. I sad je samo potrebno da dodajemo brašno i 1 punu kašičicu soli, bez mlijeka, bez jaja, jedno fino testo, vidjet ćete na kraj koliko je ovo divno. Stavit ću vrlo malo brašna, pa ćemo lijepo da zamesimo testo, ali neka ostane mekano. Što mekše, to bolje. Evo, testo je gotovo, jako je mekano. Nisam brašno sve potrošila, jer želim da mi testo bude što mekše. Pokriću folijom i krpom i čekamo da jednom naraste, a u međuvremenu ćemo da pripremimo fil. Testo ćemo sada podelimo na 2 jednaka dela. Ništa ne premešujemo, već odmah podelimo. Prvu polovinu sklonimo sa strane, a ovu razvučemo u jednom pravougaonom obliku. Tanka kora. Testo je jako lijepo, a nema ni mleka ni jaja. Mekano kao sunđer. Prvu koru kad razvučem tanko, sklonim je sa strane i isto tako ponovimo i sa ovom drugom. Imamo 2 kore. Ovdje sam pripremila fil. Ovdje ima 400 grama sitno seckanog spanaća, znači svež, nije uopšte ni bare, ni ništa. Dodala sam 250 grama sitnog sira, malo soli, malo jogurta, ništa više. Pa ćemo da prebacimo preko drugu koru. Pošto ima dosta fila, ja ću ovako da stavim prvu polovinu fila na prvu koru, a onda prebacim drugu koru preko, pa ostatak fila. Evo ovako. I sad samo lijepo spojimo ivice, pa stavimo drugu polovinu fila. Biće puno lepše. Sad ćemo lijepo da umotamo celu koru u jedan veliki rolat. Također možete da motate i sa ove strane do pola pa da dobijete 2 štrudle. Ja uvek radim ovako samo jednu. Krenem lijepo od početka i sve ovo umotam u jedan veći rolat. Testo je tako lijepo da kad budete probali ovaj recept nikad nećete da stavljate niti jaja, niti mlijeko u ove štrudle. To je tako fino testo, stvarno jedan predivan recept. I sad ćemo da isečemo lijepo rolat. Možete da koristite i konac ili ovako kao ja ovo za testo. I sečemo 1,5 cm, 2 širine, ovako trake. Pa ćemo malo dodatno da oblikujemo ove lijepe krugove. Punjeno je, predivno. I ređamo u tepsiju. Uzela sam veću tepsiju od 33 cm, pa ćemo lijepo da slažemo ovo divno pecivo, zdravo, pre svega, punjeno, znači sa spanać i sir. Ako želite da barite spanać, naravno možete, mnogi su me to pitali. Ja skoro nikad to ne radim, uvek volim da osjetim i sveže da stavljam. A vi kako želite. Malo oblikujemo samo ovako, spustimo testo i ide u krug. Možete u manju tepsiju da stavljate ukoliko želite da vam to bude onako kao pita pa da bude sve spojeno. Svakako će da narasti i da se spoji, ali bolje u veću pa da ovako svaki krug ima svoj oblik i bit će lepše kad se bude ispeklo. Taman za tu dimenziju. Pokriću krpom i čekam 10 minuta da naraste. Jedno žumance može, a i ne mora, znači pošto je recept bez jaja, možete samo mlijeko, 1 kašiku mlijeka. Ali ja volim ovako čisto malo da stavim preko i da posipam malo susamom.
Rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo oko 20 do 25 minuta. Jako lijepo jedno pecivo, zdravo, fino, puno spanaća, bez nekih namirnica. Stvarno je brzo i jednostavno. Evo, pita je pečena, tako divno miriše, a premekano je. To je nešto kao sunđer. Pekla sam 35 minuta, da znate. Pokriću krpom, a onda ćemo da probamo. Ja sad stvarno moram da vam pokažem ovu divotu. Ovo je nešto najlepše što ja volim. Jeste da volim ove razvučene pite domaće, ali zašto bi se mučili kad možemo da dobijemo ovu divotu jednu, punu fila, a tako je mekano, sočno, miriše. Ko voli spanać i pitu sa spanaćom, ovo je nešto stvarno fantastično. Ja ovo puno volim, verujte mi, uz čašu jogurta, a leti uz paradajz. Nema ništa slađe za mene. Mogla bih svaki dan ovo da jedem, zato što obožavam spanać i to je meni nešto najslađe. A verujem da i vi volite da pripremite za vašu decu, za porodicu. Zdravo je, fino je, a testo stvarno idealno, bez mleka i bez jaja. Ja vam predlažem da napravite za vikend, za vašu porodicu ili uopšte ovako za svaki dan. Idealno je za doručak, za večeru. Stvarno predivan recept. To bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.